Ja sam Nemanja Knežević i ovo je moja dogma. Sećam se svog prvog aparata. Bio je neki Nikon od 2 megapiksela. Počeo sam s digitalnom fotografijom i bio sam presrećen i onda sam skapirao da ako ne znaš da fotkaš na film i da razvijaš film, nisi fotograf. I onda sam dobio drugi fotoaparat koji ja volim da zovem prvi, a to je Smena 8. Ruski primitivni aparat na kom sam naučio sve. Nema svetlomer, moraš da znaš svetlo i tako dalje. Tako da Smena 8, to mi je prvi. Koristim razne fotoaparate, od digitalnih koristim Fuji, analogne imam ono, Nikon, Contax, svašta nešto. Ne vezujem se toliko za brand i opremu, mislim da je to ono, potpuna budalaština. Promenio sam dosta fotoaparata. U principu se vodim time da aparat mora da mi bude uzbudljiv, da je to alatka koja mora da služi svrsi i da moraš malo da se ložiš na alat kojim radiš. Tako da, ako nema toga, možda bude najbolje na svetu, neću ga koristiti. Analogna fotografija je doživjela svoj zenit odavno, pa je doživjela veliki pad sa pojavom digitalne tehnologije i tako dalje. Međutim, zadnjih 10 godina aktivno i eksponencijalno doživljava ovaj veliki comeback, što je super iz moje perspektive, jer film nema, ono, nema svoju alternativu, koliko god je digitala bila dobra. Ali je problem, naravno, ponuda i potražnja, jer sve fabrike su rasprodale tehnologiju u proizvodne pogone, a sad kad je potražnja ogromna, sada nemaju da naprave onoliko i zato cena, suprotno svim inače trendovima kod drugih proizvoda, potražnja raste, ali cena isto raste, ne pada. I to je problem za sve nas jer su, bukvalno mi to zovemo, ono, zlatne poluge, kao kad kupiš film. Obično ljudi koji se ne bave fotografijom ili ne znaju da film i dalje postoji se iznenade kao kad vide fotoaparat ili film kao ladno, to još postoji, ono, a to je, ne znam, ogromno tržište. Čak i u Beogradu, ono, mislim, šteta što nema više mesta gde može da se kupi, ali vrlo lagano može da kupiš film na nekoliko mesta, da ga razviješ i tako dalje. Nije to nikakva sad kvantna fizika, ono, najnormalnija stvar. Pa to je ono večito pitanje, kao kako si krenuo se baviš nečim čime se sad baviš, to je čime se bavimo. Mislim da je najbolji odgovor na to da je dosada krivac, ono. Znaš, tražiš se šta, da li ćeš studiraš ovo, se baviš ovim, u čega ćeš da živiš, kako, da li si ti normalan i tako dalje. I onda iz te dosade krene neko istraživanje, krene tumaranje ulicama, mislim ja sam tako počeo, bukvalno previše vremena, premalo obaveza, fotoaparat u ruke i ono, cepaj ceo dan, tako, bez cilja i tako je počelo. Tu sam se ukačio i onda su stvari krenule ono, kao domino efekat da se razvijaju, ali na silu, mislim mora na silu da se progura sve. Pa, Belgrade Row kao fotokolektiv je nastao tako što se Darko Stanimirović, koji je ono, jedini školovani fotograf od nas, dosetio, to jest, kolektiv je nastao iz potrebe da popunimo neko polje koje nije postojalo, to je da prikažemo grad onakvim kakvim ga mi doživljavamo, jer kao kad smo odrastali, slike Beograda i na kraju krajeva drugih srpskih gradova su bila neka, ono, kako da kažem, romantizovana slika tih mesta, ono. I to nije odgovaralo realnosti. Mislim, fotografija kao takva nije istinita, ja ono, ne verujem u to. To jest, verujem da nije istinita. Ali bez obzira na to, ideja je bila da se skupimo, mi koji već radimo ono, na ulicama, i da to što imamo skupimo u jednu arhivu, u jedan website i da to pokažemo drugima. To je bila ideja. Nakon toga stvar se naravno razvila u 100 nekih smerova. I danas je postojanje kolektiva uslovljeno nekim drugim idejama, pravcima, što je super, jer da smo ostali na tome, verovatno bismo se odavno ugasili.
Član Belgrade Roja se postaje u suštini lako, ukoliko tvoj vizualni jezik odgovara vizualnom jeziku koji, ne mogu da kažem koji je naš, jer je glupo očekivati od nekog drugog da pravi isto što i ti, ali odgovara nekom senzibilitetu, nekom ono sentimentu koji mi furamo. Ljudi nam se jave ili ih mi cimamo i tako da smo u dva navrata rasli, ono sa petoro članova u startu. Porasli smo na 10, pa na 12, pa je onda jedan član napustio, sad nas je 11-oro. I voleli bismo da Belgrade Roja bude mnogo više otvoren ka spolja, to jest on jeste otvoren, ali da ga drugi doživljavaju kao nešto što je i njihovo, a ne samo naše. Tako nekako i radimo poslednjih godina. Bavimo se mnogo nekim radionicama, nekim edukativnim segmentom, ne u smislu da učimo druge kako se fotografiše, jer je to isto budalaština iz naše perspektive, već da mi učimo drugih i da to bude neka dvosmerna ulica. Nije bilo stranaca koji su bili deo Belgrade Roja, ne zato što su takva naša pravila ili smo kao zatvoreni, ali bilo je stranaca koji su živjeli u Beogradu dugo, bilo je fotografa, bio je naš prijatelj pokojni Michael Bowring, bio je Matt Luton iz Amerike, bili su ljudi koji su nam bili jako bliski, s kojima smo provodili vreme, nisu bili članovi formalno, ali su utkali sebe u Belgrade Roju i mi smo od njih mnogo naučili, jer su oni vrhunski fotografi i uvek smo spremni da čujemo nekog. Javljaju nam se studenti, na primjer, u poslednjih nekoliko godina sa univerziteta iz Evrope i sveta koji dolaze na razmenu ili dolaze na neke studentska putovanja. Znaju za nas, pišu nam da li možemo da budemo interni kod vas, ovo ono. Mi nismo još uvijek na tom nivou, niti želimo da budemo, ali je lepo kad te neko prepozna i kad ono, dođe popije pivo s tobom, pročeskate, ti vidiš šta oni rade, oni vide šta ti radiš, provedeš ih malo kroz grad, pokažeš im mesta koja, da nema lokalaca, nikad ne bi mogli da vide, kao i mi kad putujemo negde, kad si turista, bez lokalaca, ono, slaba vajda. Naravno da postoje slični kolektivi koji su na različitim nekim nivoima formulisani i rade. Mi smo nastali kao kolektiv koji je vezan za grad, vezan je za mesto, ali mi se borimo protiv toga i ne dozvoljavamo da nas to ime grada u imenu kolektiva ograničava, jer smo imali razne polemike i nekako nije dobro da te ime sputava. S druge strane, nismo hteli da menjamo ime, tako da ono, sad vrlo koristimo i fotografije koje nisu nastale u Beogradu, a mogu da kažem da odgovaraju tom nekom pečatu koji jeste Belgrade Roja, kako ga ljudi doživljavaju. I imamo naš logotip koji je uradio Mane Radmanović, dizajner, art direktor, koji je naš član. On je zadužen za većinu tih, kako da kažem, ono, vizualnih identiteta koje koristimo i naš logotip je samo Ro. Tako da rešili smo sklonimo to Beograd jer je mnogo univerzalnija. Kompromis kada radim sa klijentima uvek mora da postoji i kompromis je normalna i zdrava stvar u poslu. Meni je trebalo neko vreme da se s tim srodim, saživim, da prihvatim na kraju krajeva kroz svoju praksu, ali naravno da postoje kompromisi i naravno da će oni uvek postojati bez obzira koliko si ti, da kažem, veliko ime ili ostvari u nekom polju. Meni je mnogo drago kada me klijenti, saradnici zovu zbog mog vizualnog jezika. To je ono dream job, kao to, zbog toga radimo, sve što radimo. Ali čak i u tim situacijama to nije 100% ono što si ti kada nemaš imperativ posla, imperativ nekog konkretnog zadatka, editorijala ili nekog korporativnog fotografisanja, čak i u dokumentarnim stvarima ti ćeš uvek morati da saslušaš klijenta i da na neki način njemu isporučiš ono što je neophodno. Tako je, da, planinarenje me zadnjih 6-7 godina dosta zanima i provalio sam da mi to prija i da mi je dobar ono kontrateg ovom životu u gradu, tako da se trudim da što manje budem u gradu. Ali ne idem na planinu da bih fotografisao, ne idem tamo da bih pravio fotografije koje ću kasnije da plasiram kao kroz svoj portfolio, nego idem pre svega zbog prirode
idem zbog druženja, zato što je za mene planinarenje ono vid socijalizacije koji ne možeš da imaš na drugim mestima. Tamo je ekipa koju neće sresti u gradu. I to je neprocenjivo, znači da budeš u prilici, to jest da bilo ko od nas bude u prilici da ćaska sa različitim ljudima je nešto što mi u našim mikro ono bablovima nemamo. Tako da mi je to jedan od glavnih motiva. Fotografija je samo nus pojava, nus produkt tog vremena provedenog u prirodi, tog iskustva. I naravno da mi prija, ali tamo nemam nikakve obaveze, nikakve imperative, nikakve zadatke koje treba da ispunim, da udovoljim nekome. I to mi je jako prija, jer kad se vratim u grad, obično mi je vreme popunjeno ono, poslom i onda kada opet imam slobodnog vremena, opet palim negde. Razne planine su me ostavile bez daha, zato što se umoriš i kao crkneš, tek onda provališ koliko u stvari nismo spremni za tu vrstu izazova. Iako se stalno spremamo, ali ovako balkanske planine generalno, da kažem najviše bosanske, konkretno planina Preng, koja je između Konjica i Mostara, je ono magija. Tamo smo proveli 3-4 dana pre nekoliko godina, u potpunoj divljini, nismo vidjeli ni jednog čoveka, samo smo vidjeli divlje konje i mogu da kažem da je ta centralna Bosna i Hercegovina nešto što treba više istraživati. Ja ne verujem u bucket liste generalno, zato što je život mnogo nepredvidiv i ono brz, i tako da treba uzeti ono što ti se u datom trenutku nudi i od posla i od iskustava ovako nekih outdoor, ali definitivno sam se fokusirao najviše na ove naše predele. Da kažem, ex-EU predele, centralna Evropa, malo šire, Austrija, Italija, čak dole do Grčke. Zato što ima toliko planina, toliko nekih mesta predivnih za koje niko nije čuo, čak i ljudi koji idu u planinu slabo poznaju. I shvatio sam da kao ići, ne znam, na Himalaje ili negde je predivno, ali glupo je ne istražiti ono što ti je tu u blizini, što ti je kulturološki blisko, a ne manjka uopšte prirodnim lepotama za nekim drugim delovima sveta. Tako da, pre nekoliko godina kad sam bio u Maroku na Atlasu, peli smo se na najviši vrh Atlasa, to mi super bilo, ali sam se vratio i rekao kao, ajde prvo ti istraži ono, to što ti u kraju, pa ima vremena. Jesam, da, sad se ponosno mogu nazvati Jugoslovenom, pošto pored SFRJ koje mi stoji u pasošu i u matičnoj knjizi rođenih, sad mogu da kažem da sam se popeo na najviši vrh Jugoslavije, jer, da, upravo nedavno sam bio tamo, baš pre letnjeg odmora sam bio na Triglavu, konačno, jer mi je to dugo bilo na nekoj listi želja, ali se jednostavno nije nekako namestilo, a te stvari ne treba forsirati kao i ništa u životu. Bili smo i Triglav je, ceo taj Triglavski narodni park, kako ga Slovenci zovu, je toliko lep, toliko čist, infrastruktura je sjajna i kad sam tamo bio i vratio se, rekao sam sebi da moram češće da odlazim u Sloveniju, to je zemlja koja je planinarima jako, jako zanimljiva. A srpska hardcore punk scena i tako da gitarska scena ono najšire rečeno, iako je ne pratim aktivno, nisam kao više neki ono faktor tu na sceni, ne idem toliko na koncerte, ali ono što vidim u zadnje vreme me jako raduje. Vidim neke mlade bendove, vidim jednu dobru energiju, jednu novu generaciju i kao i sve što ima svoje uspone i padove. A i mi smo bili svedoci raznih uspona i padova na toj hardcore punk sceni. Ovaj trenutak mi se čini jako dobrim. Vidim i neke ono veterane, neke legende, da tako kažem, te scene koje imaju nove bendove. Tako da, ono, čak sam počeo da slušam, ono, preslušavam te demoe, ti klinaca. Ima svega od, ono, ne znam, ljutog hardcore punka do neke alternative, do nekog post-punka. Jako me podsjeća ovaj sad trenutak na neke 90-te, sredinu 90-ih, kada su se pojavili svi bendovi na kojima sam ja tako reći odrastao. Klinci iz Nevena su svega. Tako je, da. Neven je ono Krishna Core, novi Strive for More ili Austerity, tako da super su, dosta je to onako naivno, ali to je neophodno kada počinješ i
ima tu neku energiju koju mislim da u kasnijim godinama ne možeš da imaš. Što se dogme tiče, rekao bih da sam saznao za dogmu pre nego što je dogma i postojala. Zato što Fašketa poznajem jako dugo, pre svega preko hardcore punka i te alternativne subkulturne scene. I ekipa iz Majdanpeka mi je jako bliska i neki drugi ljudi. I sećam se perioda kada sam bukvalno dobijao ono testere piva u flašicama i za ocenjivanje i za neke prve utiske. Tad nije postojala dogma, tad se Faške bavio kuvanjem i meni je bilo jasno da će to u jednom trenutku da se desi. A druga strana medalje, to je druga priča koja me vezuje za dogmu, jeste ovaj prostor bukvalno gde sada snimamo, jer sam imao prilike da budem u njemu pre nego što se išta desilo. Mislim da je dogma tek ušla i napravila planovi projekat, tako da imam i te fotografije, ono, prazne hale i te pruma i mesta gde je sad gde se proizvodi pivo i mnogo mi je drago zbog toga, jer evo sad svedočimo nečem što je ono, od nule se pretvorilo u ovo što sad postoji. Omiljeno dogmino pivo. Dogma ima mnogo piva pa je teško odlučiti se, ali rekao bih leti volim albino, a zimi crnu kravu. Moja dogma je, generalno volim zajedništvo, volim zajednicu, tako da je moja dogma svi za jednog, jedan za sve.